Dobrodošli na moj kanal. Danas pravim kukuruznu pitu po receptu moje bake. Vidjet ćete da je drugačija od klasičnih kukuruznih pita koje ste navikli da gledate. Pa, hajde polako da počnemo. Obećavam vam da će biti ukusna. Prvo ću da napravim koru i za koru vam je potrebno samo kukuruzno brašno, voda i so. Nekih 450-500 ml vode, 450 g kukuruznog brašna i soli po ukusu. Ove sastojke ću lepo da promešam dok ne nestane grumuljica, a obećala sam vam da će ova pita da se razlikuje od ostalih pita koje ste gledali na kanalima ili koje ste do sada spremali. Ako ostanete do kraja vidjet ćete i zašto vam to kažem. Sam postupak izrade pite je malo drugačiji. Prvi sloj kore sipam u tepsiju i pečem na oko 200 stepeni. Veoma kratko proveravat ću da vidim da li je se formirao neki zlatno žuti sloj. Stavljam 3 kutlače smese za koru, malo znači više nego što je potrebno za klasičnu palačinku. Za to vreme pravim fil i za njega mi je potrebno 300 g sira, koristim zlatarski sir. Zatim potrebna su mi 3 jaja, 1 polovina praška za pecivo, 3 kašike jogurta i 2 kašike ulja. Kao što sam vam rekla, postupak izrade ove pite je nešto drugačiji od, ja mislim, svih ostalih pita koje ste većinom gledali na kanalima i onih koje ste do sada probali. Malo je zahtevniji postupak izrade, ali je ukus koji ćete posle dobiti kada je napravite mnogo bolji od svih ostalih klasičnih pita. Kada je napravite i u to ćete se uveriti. Za ovo vreme koje mi je potrebno da napravim fil, za to vreme će se ispeći prvi sloj kore. I zatim ću, kada se ispeče prvi sloj kore, na taj sloj stavljati fil. Premazati fil i staviti opet tepsiju u pećnicu da bi se zapekao ovaj sloj fila zajedno sa korom. Sada vam je već malo jasnije zašto je ova pita dosta drugačija od drugih pita koje ste navikli da spremate. Kada se i zapeče ovaj fil, stavljam drugi sloj kore i onda ću opet tepsiju staviti u pećnicu, takođe na 200 stepeni, da zapečem i ovu drugu koru, drugi sloj kore, i ovaj postupak ću ponavljati. Ovaj postupak ću ponavljati sve dok imam smesu za koru i fil. I sada mi vi recite da li ste nekad na ovaj način spremali pitu. Ovakvu pitu je spremala moja baka, pa mama. I ovo je moja omiljena pita i mogu slobodno da kažem jelo koje ja najviše volim. U prethodnim videima u kojima sam pravila pitu sam to negde i nagovestila, kao i to da ću sigurno napraviti i ovaj video recept. Razlog zašto to do sada nisam uradila je to što je postupak izrade malo duži, a i postupak editovanja videa. I to je ono što ovu pitu čini posebnom. Proces je drugačiji, ali je rezultat neverovatan. Dok se pita peče, možeš da osjetiš i miris sveže pečene kore i kremastog fila od sira. Kako je moja baka sa Zlatara, verovatno se na tom području koristio ovakav način spremanja kukuruzne pite. Ja ne mogu da se setim da sam ikada probala ovakvu pitu negde drugo. Zato, ako želiš nešto što će impresionirati prijatelje i porodicu, ovo je recept koji moraš probati. Ukoliko ti se svideo ovakav način spremanja pite, zaprati moj kanal da ostaneš u toku sa narednim videima na kanalu, podeli ovaj video sa prijateljem koji voli da kuva i svakako sačuvaj recept
ako poželiš da napraviš kukuruznu pitu koja je nešto drugačija. Ne znam da li uopšte možete da pokušate da osetite miris ove korice. Mislim da se tajna ukusa ove kukuruzne pite sastoji baš u njenoj pripremi, odnosno u krckanju kore koja se iznova vraća u pećnicu. I zbog toga je ona daleko ukusnija od klasičnog načina spremanja kukuruzne pite. Obično od ove smese mogu da se naprave 4 do 5 slojeva kore. I zatim sledi fil koji se opet iznova vraća u pećnicu. Polako dolazimo do samog kraja spremanja današnje kukuruzne pite po receptu koji se sprema u mojoj porodici, a koji je spremala moja baka. Na kraju ja obično isečem koru da bi mi kasnije bilo lakše da sečem pitu kada bude potpuno gotova. Znači, na kraju kada smo zapekli poslednji sloj kore, premasujemo kukuruznu pitu debelim slojem fila. Kada to uradimo, opet tepsiju vraćamo u pećnicu i sada sam ja već smanjila temperaturu na nekih 150 stepeni jer se peka već dobro zagrejala. Znači, kada premažemo ovu pitu filom, sljedeće što ćemo uraditi jeste da ćemo vratiti tepsiju u šporet. I ovo je posljednji put kada će naša pita biti stavljena u šporet. Ostaje još da se ovaj posljednji sloj fila zapeče u rerni i ova kukuruzna pita je gotova. Vidite kako izgleda. Obećavam fenomenalan ukus i to da ćete je praviti opet ukoliko je jednom napravite. Nadam se da vam je ovaj recept bio dovoljno jasan. Ukoliko imate nekih nedoumica, pišite mi u komentarima, a ja ću rado da vam odgovorim. Ukoliko hoćete još neki fenomenalan recept, pogledajte neki moj sljedeći video ili one koji već postoje na kanalu. Do tada ostajte mi zdravo i čao, čao!